Jeste li ikad pokušali da instalirate neku igricu ili nešto slično, ali vam Google Play prodavnica govori da nemate dovoljno mesta? Sada ću vam pokazati kako da privremeno izbrišete memoriju, ali da ne brišete vaše slike ili neke podatke, a da opet sve vratite posle. Sad ćemo vidjeti da li će ovo uspjeti da se instalira, samo sekund. Znači, on sad traži da izbrišemo nešto od ovoga. Mi ne želimo ništa da brišemo, nego ćemo da uradimo jedan mali life hack. Znači, ulazimo u podešavanja i idemo u aplikacije. Sada mi ćemo obrisati podatke aplikacija. Sada ovdje ćete vidjeti koliko zauzimaju te aplikacije. Evo, na primjer, Facebook, 345 MB. Mi ćemo obrisati cache memoriju i obrisat ćemo podatke. Sad, on kaže da će biti trajno obrisani svi podaci, što ne mora da znači. Znači, idemo dalje. Možemo mi obrisati čak i aplikaciju, na primjer deinstalaciju, ali ja to ne bi radio. Nego hoću da vam pokažem kako obrisati, znači, podatke. Obrišemo cache memoriju i podatke, a da opet sve ostane aplikacije na uređaju. Znači, mi smo sada to izbrisali i sada ćemo probati da instaliramo igricu. Znači, bez brisanja slika i podataka. Sad ćemo sačekati. Primijetio sam da dosta to ljudi ne zna, nego brišu svoje slike ili muziku ili nešto slično. Poslije im bude žao. Sada da vidimo šta kaže. Možda malo i do interneta. Trebalo bi da počne skidati i da je sve u redu. Ovaj bi deo trebalo iseći. I evo ga, upravo je počelo preuzimanje. Znači, uspjeli smo da skinemo aplikaciju i ove aplikacije koje smo privremeno obrisali podatke, možemo u njih da se vratimo tako što ćemo ući u aplikaciju i samo stisniti prijavi se pomoću Facebook naloga ili kako smo već prijavljeni. Sad tu je mnogo bitno da znate vaš mail i password. Na Facebooku je još lakše, to on ostane sačuvan. Samo kliknite OK, prijava. Znači, aplikacija se preuzima, on se prijavljuje. Eto, to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video.